Pa sigurno da je teže. Ne kažem da ne uživam u treningu, ali ovo je ipak jedna sjajna stvar, jedna lepa stvar koju mi i volimo da radimo i drago nam je da je eto, u rodi danas prepuno dece i zaista uživam. Pa sigurno da jeste i sigurno da u trenucima kad smo na prvenstvu, kad nismo u Srbiji, nemamo možda taj osjećaj koliko ljudi nas prate i donekle koliko iste te ljude učinimo srećem. I eto, ovo su trenuci da gde vidimo i osetimo svu tu energiju koju su oni nama slali tokom ne samo ovog takmičenja, već na svaku takmičenje koje odemo. Evo, za dva dana već kreću novi izazovi, kreću pripreme za Euroligu, tako da jedna velika želja je da pokušamo ponovimo uspeh iz prošle godine i da osvojimo Euroligu. Koliko će ovaj novi sistem takmičenja da vam oteže ili olakše situaciju? Pa mislim da trenutno niko ne zna, zato što je prva godina i sigurno da imaju prednosti i mana, a vidjet ćemo kako će sve ekipe snaći u tom sistemu. Je li si uspeo da se odmoriš posle olimpijskih igara? Pa i jesam i nisam sigurno da bi još koji dan duže bio dovoljan, ali dobro, ne želim se, bilo je dve nedelje odmora i sad krećemo raditi.